Evo nas u Dikanovcu, u donjem tamom kutu kod Baćšime Stankovića. Baćšime, evo mi došli vidjeti kako vi vežete metle. Pa, ja vama možem pokazati sad samo finalni deo. Ajde vidimo. Da, jer ne mogu vam objasniti sve, pošto nemam korova, jer sa tim korovom treba jako puno ima obrade, da se on očisti, da se on sortira i da se rasporedi po kako će koje ići unutra. A sad kažem na ovom kraju, će vam doći samo onaj finalni deo što ću vam ja pokazati. To se kad god radilo sa prućem. Pošto sad pruća nema, ja sam eto prišao na ovu plastiku, ta mi se sad... Jel te Baćšime, koliko vam treba vremena za jednu metlu da napravite? Pa od početka čišćenje korova, pa do vezanja, do finalnog, treba mi 2 sata. Mm-hmm. Da bi spremio, da bi očistio, pripremio i sve. A samog vezanja metala je 4-5, kad je spremljen, očišćen. Za onda samo vezanje, finalni deo, 4-5 metala je na sat. 4-5 metala na sat. Da, na sat. Kad, evo sad, kad ovakve kakvi je sad ovaj materijal, onda tu 4-5 metala je na sat. E sad ja sam ovom pribegu ovde zato što kažem, nema to se kad god pruće radilo sa prućom. I ja se pronašao ovo da sa ovim vežem. I šta košta jedna metla? Je li ima tržište metala? Pa tržište ima. Ali nema zanatlija, to je zanat. Ovo se tretira kao zanat. Ali neće niko od ovih mladi, neće niko da radi, da se bavi s otim, a tržišta ima i više što ja ne možem ni stigniti sad već, koliko se traži. Koliko košta jedna metla? Pa trenutno su 300 dinara komad. Ili se to isplati ti 300 dinara, ili to pokrije troškove vašeg rada? Pa isplati, zašto se isplati? Zato se isplati što to je materijal, upotrebljiv je, ali da ga navedem kao neupotrebljiv. To je korov, to je vrsta korova, ali je sposobno za... To su ljudi pronašli da može vezati. Kako to zove, metlice ili šta je to? Ne, to raste u žbunju. To je običan korov. Koga ne zna šta je, to je običan korov. Taj bi pokosio ga, posjeko, kazao bi to nije ništa. A to je potrebit mož. I to nije od danas. Te korovske metle je moj deda radio, moj otac je radio. I kad u vreme ono tamo, ja sam bio 12-13 godina, onda smo išli u grad, nosili, grad se čistio sa ovim metlama. Znači, Varoš se sa ovim metlama čistila. Sa ovim se čistila. Striktno tavankutskim. Jeste. I to je bilo nisko. No, zašto samo u Pisku raste ovaj korona? Raste ona svud. Svud ona raste. Aha. Ja sam tu šta ovi koji kupuje do metle, donosu mi korov. Ja sam tu šta njima dao kad očistim korov, dam im ono sime, evo posijte simeta. Ne treba vam zemlje nigdje. Imate ogradu, imam. Posij ga pored ograde, evo ti zelena živa ograda cijele godine. Ono raste bilo di. I kad ga je darijet posiješ, više ga ne treba saditi. On je već to, on sam sebe sije. I tako ja sad kažem, jako puno sam ja njih već na to naučio, ali ne mogu na ovo, počeo sam duvanic od grada. Da, da, kažete vi meni, Baćšime, koliko je vama godina sad? Pa sad ću malo da se našli, sad je skoro da ne bi nikom ni kazao koliko je godina. Da, da. Bavim se u udruženju slepi slabovidi. Da, da. Bavim se košenju na starinski način žita. Na starinski način berbe kukuruza,
u svim organizacijama i u ti društvenim organizacijama idem što se... Pa da, vi ste i u vatrogasnom između ostalog. Da, što se vraća... Što I, koliko, se vraća... I koliko je lita? I, pa tu što njih kad dođu, gdje god kad odem raditi na novo mjesto, gdje god onda dođu kod mene, koliko je vama godina? I onda ja već svako, ako donosa djeća, tebi kažem da mi sad već crmota kasta. Jer svaki mi skida po 10 godina, po 5-10 godina. Aha. A meni je sad, evo još samo 15 dana, 88 godina. Ma čime, znate šta, ja ću vam u to ime poželiti da u srići i zdravlju dočekate još puno lita i da još puno metala svežete i uspešno prodate. Eto, to je toliko... Jel, ja sad puno tako koji kome, pogotovo sad ovo košenje žita, ima jako puno snimaka, imam i od tog što sam išao i dođu, pitaju me koliko je, kaže, ja njima rekao, sad ću vam odati tajnu. Mm-hmm. 105. godini ću Aha. da bacim kosu, to će biti zadnji ris koji ću radit, ću da bacim kosu u 105. godini, Od 105 jaja ću da napravim tortu i sve risare koji budu na risu častiti. Eto, dakle. Eto, hvala vam bačime, eto to je to. Da, ja onda da se vratim ovo, onda tu je potrebno. To se mora klosirati u tri vrste. Jer ne može od ovi, na primjer, od ovi se metla ne može napraviti. Jer od ovi ne može toliko naslagati, da bi napravio da ima onaj šeper za metenje. Uh-huh. E, zato tu moraju biti ove. Tu sad moraju biti ove. Ovi vrsta. U ovi vrsti. Tu ima vrsta svakaki. Sve tu se iskoristi, tu nema bacanja ništa. I tu uh-huh. ide ove sitne. Znači tu... ništa ne bućate. Baci se ono što je stvarno, što nije za upotrebu. Jel tu na primjer, evo i ove veličine i te isto upotrebiš. Kaj što mi meni, jel ovo uspeva u pisku? Raste ovo svudan. Jel te, hoćete vi meni ostaviti simena? Koliko god hoćeš. Eto, ja ću vam se u to ime zapaliti. Ja, i ko što sam kazao, želim vam još da puno metala svežete i da uspešno prodate. I onda sam kažel, hvala vam lipo. To je to. Onda sam nisam završio sa metlama grada. Aha. Sam bio 12 godina. Onda nise išlo vozom. Išlo je s pišce u grad. I tu se skupu par ljudi, par žena i pored pruge. Jedni iz Ljutovac onim putom, ovi odali pored pruge. I to pišce se išlo u grad. Da, da. Nije bilo prevozni sredstava nikak, pa se išlo u grad. I moj otac, on je po 10 metala na leđa i pišice u grad. E, bačime, sad vas oprostite, moram vas prikinuti, to će nam biti tema kad vam dođemo drugi put i da nam izdivanite kako se nosile metle za varoš. Da. Eto, to će nam biti tema za drugi put. Da. Znači, ovo nam je bilo bitno, kako se veže metle, šta, kako, kažem, ovo ćete, ovo, dobro je. Ovo čić kažem, ovo sve, ovo kažem, ove sitne, to je to s otim, to spraviš sredinu kurova. I kažemo da one koji su kratki, koji je tu do 50 cm, tog isto možeš potrebiti. Skupiš ga za metlu, ovdje ga svežeš. Uh-huh. I tu ga svežeš, stegneš ga dobro, napraviš jedan deo, od prije nek čim je ga svezo. Ja ga to svežu, obično se vezalo žicom, a ja to sad iskoristim manilu i ostavim toliko dugačog deo manile. I taj deo manile ja vežem na tri puta. Aha. Tako da ovaj deo što sam ja unutra ubacio, da. Taj deo ne može da ispadne napolje. Ja to vidite. Da, ne može deo da ispadne napolje. Tako da kod ovog se, ovdje kod ovog se korova jako, jako malo baci, što je neupotrebljivo. Ne se vidite, sad ovdje, vidite koliko je meni treba. Ovdje mi nije dosta za šeper, da napravim šeper ovdje. Tu moram još tu moram da dodajem. Evo, to će biti sad za jednu metru, to će biti sad korov za jednu. E sad tu sad dolazi ovaj produžetak gdje se pravi ono za metenje. To sad sve ide
To se slaže jedan po jedan i obično gledaš kako, vidiš, on svaki ima kriv. On je svaki kriv. I to svako gledaš da ga složiš tako da se on slaže. I ja sam tu mnogo, jako puno, ima tu jako puno poznanika moji tako s kime se poznajem. On tako obično kad izađu na pecu, onda dođu kod mene da gledaju pa ovo kako to ide. Ja ga zove, kažem mu dođi, ja ti pokazati, to nikako veliko znanje nije. A nikak je težak posao nije. I onda najviše ima ovi socijalni problema. I kažem mu dođi, ja ću te naučiti. Ujutru ustaneš. Kad se spavaš, ustaneš, popiješ kafu, ručaš. Evo, treba mi koji dinar, idem, svezat ću dvi metle, idem u selo, kod trafike, obično se sidi tu kod trafike, idem kod trafike, sist, prodat ću dvi metle, i dvi, tri metle ću prodat, i evo ti dnevni utrošak novca. Evo viš. Znači, sad se lipo složili. Eto, tu je sad složeno za metlu. I sad je složena. E sad, pa sio si mi na... Jeste, vidite, ovo je način kako se vezalo kad god metle. Ja sam to napravio, ali sad nisam tio to da spremim tako, nego baš ovako kako se to radilo. To je išlo priko vrata. I to su bili, sedi na stocu. Ja nisam mogo, ne? Još par komada će tribat. Jer moraš gledati, kad napraviš sredinu metle, moraš gledati ovdje na kraju za rukohvat. Aha. Da ne bude, da ne ostane tu, pa da nemaš za čega uhvatiti. I onda dopunjavaš. Vidiš di fali, tamo je dopunjavaš. To bi bilo to. Znači, sad je složeno. Da. E, sad dolazi ovaj. Preko njega, ispod njega, i preko njega. Ide na nogu i sad ga vrtiš. Vrtiš ga dogori, popustiš, pustiš ga doli, pa opet ga vrtiš gori, skroz. A zašto ga vrtiš? Zato ga vrtiš da se ovo složi. Jer prilikom okretanja on se slaže. Aha. Iste par puta. Ajde. Gdje si ga uvatio? E, dišno kad ga prilje priko njega, to da ga uvati. I to dotiraš otprilike na, da ostane šepera otprilike do 40-50 cm. Jer ne možeš ga ostaviti duže, jer kod metenja on se zamotaje. Aha. I lomi se. Opet se zapita. Da, zakačim, to zadnji priđe priko njega, jer to ja nogu kako, ja nogom, tako on ide. Jer treba, uvijek treba dalje držati, onda neće naići. Malo nezgodno je naš kad jako je dugačak šeter i...
E sad sam opet zaboravio, još nisam pripravio sve. Još nisam sve pripravio što mi treba. Ne kažem, ja sam njih puno mladi ljudi. A pa socijalni je problem. I da probam, ovako možda ga neće zavrniti. I socijalni problem je. Pa je rekao, evo ti, i naučit ćeš i novaca. Kad god poželiš, nikad neš biti bez novaca. Nikad. Uvijek ćeš imat. Ali neće. E, tu je sad on dovoljno stegnut. Sad dolazi ovaj i ovaj. Će ga biti bolje motat. Gdje to provučeš ga, e sad kad si ga provuko, moraš ga obezbediti da se on ne, da ga ne, da ne popušti se. Onda ovaj deo koji ostaje tu duži, njega vratiš pored ovog. Pored ovog, zavučeš ga unutra. I sad kad ovog zategneš, ejiš, sad je ovo ne može se izvući. A sad ja ga motam onamo, ejiš, ja ga motam ovamo. I ja sad priko njega vežem. Priko njega ga motam. Priko njega ga motam i on ode. E, i sad sam tamo to par puta, sad ga može slobodno otpuštiti, sad više neće. Neće se otpuštiti on nikude. Gdje se moću? Evo ga, moću ima. Evo ga, moću. E sad, kad sam ga skroz zamuto, onda ga provlačim. Ovamo, evo sad, provukao sam ga ovamo, odan, na kratko je moram dalje. A, se izvuče. E, sad kad se ga povuku vamo, ovog izvučem, onda ga motam par puta. Još stegnem, onda ga pribacim priko ovog, priko njega se pribacuje. Aha. Namislim ga ovde. Šrapciger. Da je svesan. Isto tako nastaviš dalje. Naprimjer, na tu prilike eto na ovoj daljini ga dalje opet metneš, opet iz na nogu. I opet stezanje. Tu je potrebna i dobra koncentracija. Da, da, moraš. Koncentraciju i treba vrat. Jak vrat, jer to se kad god se tako radilo. Ali ja sam sad to opet izašao našao da bi da bude lakše.
onda ga sve, gore ga svežem i onda ga nemam ništa sa nogom, ga se napravljam. Znači ne mora ipak na vrat? Ne mora ići na vrat. E, sad kad se ga toliko namoto koliko ide, onda opet. Nemo ići na tu stranu, na unutima. Ne, sad ovaj opet ide tako tamo, zavušio ga unutra. A s ovim prstom, sa kaži prstom, nađeš novog i pored njega ga motaš. I kad dođeš do gori, da bude smotan jedan pored drugog. Znači, čist majstorski posao, bez šegrta. Bez ničega, evo. Bez kalfe, bez... Opet kad to napraviš, onda će tu, toliko kad dođe, tu ga više ne moraš stezat, jer ovo već više ne možeš popuštit da ide. Da li kažem, to nije ništa, nije, kažem tako, ja ovima nije, sam iz davo dođe. Bio je jedan, došao je, ali kažem, dedu kažu da ja to probam. A došao je u onoj operativnom poslu, razmišljel, tako sam i kazao da, kada dođe, to sam mu spremio, jer to obično kažu, šta je, nije ništa, kažu, šta je cvjezat metlu. Jednu metlu svezat. I onda sam ovom baš kazao da kad došao, dao sam mu snop jedan, rekao, evo ti najsveži jednu metlu da je svežeš. On uzao i gleda, a kako je ovo, ovde, ovo očišljeno i sve, on gledi, pa kaže, pa pripremi, rekao, vidiš kako se ja pripremio. I, a kaže, to ja ne znam. Evo on vidiš, sad kad ovde dođe, dalje ne ide, sad ovde moraš vaditi. Znači sad već iđu finese. Da. E, tu dođeš sredinu, tu vi gledaš da razvučeš, da ti ide iz sredine, da ove debele pokrivaju. Nije to, mislim, ništa to nije, samo tu treba strpljenja i treba ono što kažu, što je bio tu jedan Bećašo Berec, znaš ga? Da. Ja, on je mene često puta me zvao, tako kad ne možeš s jednom rukom radi, onda treba kruparu što god. Da, Bećašo Berec ima jednu ruku. Da, i onda njemu treba mu pomoć što god, ili izvaditi, ima desice, pa upadne cigla. A onda ima koji to i namjerno uradi, znaš. Onda to treba vaditi taj napolje da se uradi, oči se, on dođe rad mene. I onda smo mi tako, puno tako divanili, tuško i čega, kaže on meni. I tako skoza, ali stvarno se ja kod njega puno, jako puno koji čega drugog naučio. Kaže on meni, tako divan mu kaže on meni, kaže dobar oču svašta će, svašta ima. Kaže ko ima dobrog oču, kaže svaka, kaže dobro. A ja znaš da on oma nisam iskapirao šta je to. I ja gledam, pa sam rekao, kako bo ćašo očuv,
Oču, i rekao je, i mačeha i oču, rekao, nikog nisu naučili. Jeste, kaže, dobar, oču, kaže, sve moraš znati. A i on onda vidio da ja to nisam skojao. Kažeš ime, kaže, ti ja samo oču. I ako imaš ono oču, svašta ćeš naučiti. A kaže, ako nemaš ono oču, onda nisi naučit ništa. Ali on i meni to tako kazao, on meni kao to oču, pa ćeš naučit sve. Da, dok to nije, bio je tu. Kod mene došao je da vidi. Dođe i tako, dole, svraćao je kod mene. I svrati da vidi šta radim i to. I kaže, kaže, to, šta je to, kaže, svijezat metlo. Pa nije, rekao, dođi, ja te nauči, da ću vidjeti kako je to fino, rekao. Kako to jednostavno ide. A on, kaže, kad je došao, kad sam njemu dao tu šta treba sve uradit, a kaže, to ja neću. E, pa rekao, šta si ti mislio? Nijedan zanat nije lak. Sam pomogle baš Šime metle u životu, financijski i... Pa kako da ne? Pa kako da, sad ja, na primjer, u jesen kad dođe metlarjenje i vezanje, onda ja nedeljno, od subote do subote, svežem po 15, po 20 komada. Onda odnesem do otkuće, odnesem na pijecu, priko nedelje odnesem na pijecu kad navežem i tako, pa mjesečno znam svezati 40-50 komada. Pa sad ti to izračunaj. Da. Po 300 dinara komad. Kolika je to? Koliki je to doprinos i sve, ali pazi šta ti je najviše. Najviše ti je to što ti ništa ne ulažiš. To pogotovo sad, ja sam to kad god na moje njivu sadio, na uvrati ne posijem. Uh-huh. A sad ne sijem ni na njivu kod mene, jer sad mi ne donesiva je. Sad mi je već mi se dvojica javili, doneći jedan ima 60 snopa, jedan ima 40. Uh-huh. I kada donesem, rekao, nemojte mi donositi dok se ne osuši, jer rekao, ja nemam kada sušiti. Koliko dugo vremenski može stajati sam ovaj korov? Kako misliš? Pa, kod se donese ovako, sad još dok nije svezan, koliko može stajati tako? Može stajati, ovaj stoji 2 godine. Ali mora biti na suvom i određenom mjestu. Ali može stajati, može kažemo, ovaj 2 godine. Pa ima u tom kutu još koga da veže? Nema. Ima Stipan. Ne, Marko Grešić. Aha. Ali i on neće, on slabo on to radi i neće da... On beže žicom. Kaže ja njemu, pa rekao, Marko, zašto veže žicom? I da, kaže, sad će nju, kaže, finesa praviti za ruke. Kaže, svejedno, pa rekao, nije svejedno. Nije, rekao, svejedno žica, rekao, ti svežeš klištama žicu i ne ocičeš ni ništa, ne dere ruke i to. O, kaže, on nek čuva. Na to kaj to nije. Znači, to nije već briga za potrošača, ne? Nije. Ja sam, kaže, sve do jedno pet godina vezo sa prućom, dok je bilo. A sad više pruća nema, nigdi. Ne možeš ga naći, nigdje nema ga. To je bilo, kad god je bilo te vrbe po dolovima. To je bilo i po dolovima, ali po dolovima, to je bilo po dolovima te vrbe, i da ne sićeš i... A sad tog više nema. Nema dolova, nema vrbe, nema ništa. Ali to nije drvo vrbe, to je žbunj vrbe. To je cica maca. Da. Cica maca. Jel ona isto koje
kad god je to bilo po vinogradima, žuta pruća. Da, da, da. Da, to je bilo kad god, to je bilo za taj posao. Onda je bilo, na čekeriji je bilo pruće do jedan, pruće za košarove. To je bilo posebno pruće za košarove. A to je u tom delu i za vranje bundaše. Da, da, jeste, jeste. Jel tamo na Alte? Da, to je bilo tamo. Tamo je bilo, to je bio do posebno do, pa tamo su ovi... To je za košarove bilo? Da, da, da. Pa to su, to i Morkanovi su imali. Lajčo Morkan je imao donedavno je imao. Da, on je imao tamo i šumnjak. Njegov. Da, šumnjak. I njema, i njemu se ja i pleo košarove. Da sad već i košarovi su izašli iz mode, ali te? Izašli su iz mode zato što nema više, nema potrebe. Nema više potrebe za košarove. No, ovog se mogu još malo motati. Dugačak neće otići. Nisam ga zakoliko do kraja. Se ostaje malo dugačkog. Ne vidiš šta ovde, ovde vidiš, ovde još ne treba ovo sve što ima. Tu sad opet moraš opet gledati pa izbacati. I koliko može trvati jedna taka, trajati, trvati jedna taka metla? Koliko? Koliko vodiš računa ti o njoj? Koliko ti vodiš računa o njoj? Kako je pravilno? Na ovom da stoji ili na onom? Na ovom mora stojati i ja svakom kažem, pogotovo ženske kad uđu. Za metle. I onda ima jedna uvijek, koliko to traja? I ja nju onda kaže, reko, sad ću ja kasiti, reko vam tačno koliko traja. Kaže šta, kako? Reko, znate kako? Reko, znate kako? Reko, jel znaš kako? Kaže kako? Reko, ako imaš kočić u stomaku, onda ćeš metlu, oma ćeš baciti metlu, onda će ja biti srećan. A ako nemaš kočić u stomaku, onda ću ja biti nesrećan. A ona nasmijala pa gleda i rekao da. Ako je tebi teško se sagnit kad si uzela metlu, i tebi je teško usagnit i ovako mesti, nego ti stojiš ovako i ovako metiš. Da. Rekao, on to je moja sreća, rekao. Onda ću doći kod mene vrlo friško. Jel, naprimjer, i onda ja njoj kažem, evi sad ovo je jako dugačak šepir. To moram tako ostaviti. Jel da sam ga svezao ovde, to je ovaj pravilno ovaj šepir, onda nemaš ništa. Onda bi ga ja tu toliko stego da onda ne bi imao šepira ništa. Znaš. Ali onda ja njima svakom kažem, kad odneseš me, uzmi i sveži manilom. Sveži ovde uzicom i onda ćeš je dugo mesto. Onda ćeš dugo mesto. Pa ako ćeš i reko ovo, reko je levo, vidiš, gledaj. Vidiš ti koliko je to dugačko. I ti staneš mesti, on će se zavrniti, tu će se odvaliti, nećeš imati metlu. I tako kažem to, ona traje. I onda zavisi. Eto, ako ćeš mesti svinjake i obore i to, onda naravno da neće dugo, jer to sad već od tog nema. Da to nije dobro i kad god se to koristilo, za ove, no, i za obore i za sve. I onda nema noš, ja sam to, kad god sam ja vezao i od zečijeg pruća. Od zečijeg pruća? Da, a zečijeg pruća više nema nigdje. Uopšte ga ušao mi ne može znati nigdje. Išao sam ja, koliko puta sam ja išao u šumu da nađem
Nema nigdje. Bilo je tu od Baščara, kad skreneš oma na Ćošku, to sa Vijutku, prema Čekeriji, tu je bio jedan veliki žbunj. Tu na Orčiće on, ne? Da, tu je bio jedan velik žbunj, tu je čovjek pruća, a to je sve pruće, raste uši i prašju toliko visine. I to je za metle, prvo za metle bilo. Odlično, ali kad tog više nema, nestalo je pruće. I to zečuje. Ajde ti ostani, svijezat ćemo te. Evo baš ime. To je, kažem, ne, nema. Onda počeo sam ja od žalosne vrbe. I od nje, tu je zdravo dugo. Treba jako puno raditi da bi nakupio za jednu metlu. Tu smo eto bili ja, pokojni doktor i Stipan Pivko. Doktor Tentulja? Da. Eto, mi smo bili od metlara tu još ostali. Onda sad kažem je tu Marko Gršić, on je, ali kažem to, njegovo nadvoje, natroje. Dođu, donese, do kod mene dođu, pa reku, ne možem primiti, nosite, a nećemo, čekat ćemo, nećemo nositi kod Marka. Kaže, to nije ništa. Prvo kaže, debele drške pravi, jako ne može obuhvatiti i veže drutom. Nosio se jedno vrijeme u varoš, ali to kad odim u varoš, to je samo dok nisam stavo. Čim sam stavo, da mi što je prošlo, oma. Znači, oma se gleda. Oma je očela. Onda sam jedno vrijeme nosio Mariju. Znaš koju je? Ne. Mariju ne znaš? Novinarku. Koja je Marija? Sa Makove sedmice. Verovatno da znam da... Da zna, čekaj. Horvat, jeste, Horvat je. Radi za Bunjevačke novine. Aha. I za Tendera čak. Piše je. I onda sam nosio u varoš njoj. Sam je dar jed... Ne znam šta su mi, da, bili smo u ovom, u Grčkoj. Da? Smo bili i ono tamo su tako sideli, zastalom na ručku i da divanli naš četverica bilo, dvojica i Subatice, ja i jedan i Subatice, i ovi, ne znam od kada su ovi da bili, i onda su tako od tog divanli ko šta radi. I... Ona je s njezinim društvom sidjela priko puta oma nas i ona tu čula zametle. I dalje da ona uzela stoc i došla i sila tamo ko, kaže, ja sam ovdje štogu dolovila za mene. O, mi sad gledamo svi četverica sad šta je ulovila za nju, ne znamo ništa. Pitao mu one, odkale sam, kažu ja, odkale sam. I onda me ona pita za mene. Kad bi ona mogla doći kod mene, da ona to snimi, pa da ona to piše metne u Subotičke novine. I onda se tako priko nje upoznao je. Nije što ima, mora dođe to našima koji moraš i gleda koje složiti, koji ne da da se ispravi to, da ga složuju, da ima on nekako malo izgleda.
Nije ono što kaže, nije teško, ali je zahtevno. Znači ovo je zadnji ovaj vez. Jeste. Rukohvatu. Ovo je zadnji vez. I onda slijedi ova obrada nožem. Da. Ništa to nije teško, samo treba vrijeme za svačeg. Zanimljivo je gledati. Da. Zanimljivo je gledati stvarno koliko ima ipak ima i finesa koje se mora ispoštovati. Da, da. Na izgled izgleda lako, ali jeste. Nije mi u rukama i mislim da nije, da ipak nije tako kako ja mislim. Da je lako. Jer onda pogotovo kad dođe ona obrada. Da? Prvo kad dođe ta obrada, znaš, tu kažem, tu provede se vrimena. Tu se provede vrimena. Jer moraš na svakom tom članku moraš to otkiniti da ga urediš, da bude to da bi dovelo i... Ali imaš onda, ima to svaki razni vrsta korova. Jedan primjer, vidiš ovaj korov. To mi je donijela Bernardica. Aha. Jer pokojni Branko, on sije i Bernardica sije. I oni to vode računa o tom, on to i raščupava jedan je i to vidiš kako je lipo. A ima, na primjer, donese mi, evo ovaki, nestom donoje korov, raširio se, očuje u božitnu granu, a evo ovaki je. I nemam ovog za rukohvat. Ne, znaš, onda to sad, kako ću kazati, neću primiti, ne može ja to onda daj primi, onda... Nerviraj se šta ćeš pa kako ćeš, onda najviše na drva vješem na batinu. Ali to onda manio sam se i to sam se manio, jer ne isplati se. Ja sam dotle sam očao kod Marge i kaže Marge, reko, Marko, aj možem ja izbirat da. Meni lijeca, reko za metle, možeš kaži tam pa izbirajte. I onda ja tamno izbiram 30-40 komada u jedan snop svježan donesem i ne znam, 400-500 dinara mislim da je bio snop. Ovaj sad znači završavate sa ovim. Tad je gotovo. I 3-400 dinara mislim da je bio snop. Onda jeste, poslije kad sam ja poslišao, onda kaže, možda će ima, kaže 50 dinara komad. A pa reko onda nećemo. A reko onda nećemo. Nemojte njih držati.
ali kupaje. Vidiš korov i utupi, utupi gvožđe. Sad još jednu nisam doma. Daj mi ta lac u dan stoji na sve strane. Čime je on, ovaj korov, je on guši drugi korov? Guši. Jedino popanac ne. Popanac ne može? ne, ima. Znači ima svojstvo kuditelna? Ima, da. I voli ovaj naš pisak, pićkeš? Au, tu raste. I bez vode, i bez ičega. Ja, ne trebam vode. Znači, tu kod nas metlice, prcov. Da. Vinograd. Samo što kaj mi je to je problem, što neće. Onda ima ljudi našima, nije, i to nije zahvalan posao. Ajde, predokan, možda zaradiš na njemu, isplati se, ali je nezahvalan. Jer prvo i prvo što je nezahvalan to, što privario me, toliko sam malo dobio metala, kako je to ispalo da se ja tako malo, toliko korova, a ne zna koliko ja bacim da. Kad ga čistim, on to ne zna. I onda kažem, to je nezahvalno, uvijek misli da... Onda evo, sad će ljudi imati video prilog, da vide kako... Onda sam imao... Koliko se baci i šta se radi, onda sam imao, pa sad to je šteta što Njeman kaže tako, Njeman sa smotak i da se vidi tamo se tačno. Tamo, od svakog snopa, ima koji snop, dobijen snop, veliki snop. Uh-huh. I gledaš ga, veliki snopina, a kad ga očistim, imamo za jednu metru. Jer to sve zavisi, kažem, kako je raslo. Gušto, ja mislim gušto se njemu ime. Da? Taj u Rosin, u Šiljnoj ulici. Uh-huh. Gušto, ne? Gušto je. Nije. Ima kiseli tamo. Pa iza njega, oma, do Grge Kovče Šara kuća što je bila, što ima onog dera na kogu nije se to pekao. A, znam, to je ovaj... Djusika, da, Djusika. Horvat. Djusika. On mi dono. I ne znam šta, di sam ja tamo. I di se ja tamo išao? I on me vidio. On je imao tamo sad reći, valjda nema napušten pisak, a tamo je bilo napušteni ti piskova. I on je tam bacio po tom pisku. I to je raslo. Eto ga, sad nane neće grebati ruke. Eto. I gotova metla? Gotova. I kaže, odjave ježe metle svakom, reku svakom. Kogod mi donese svakom. Eto je. Gotovo. Eto. I reku svakom. I donese on meni dalje korov. Kad je dono,
Ej, to su stvarno bili korovi, ama snopovi, samo taki. Ali je bio samo jedna metla, samo jedan struh je bio. Jer to je bilo naritko pobacano i ono se raširila. E kad je on nju ociko, on nju svezo, ono velik snop. Kaže on meni, kad je dono, a kaže tu će biti metala, kaže, ja puno, kaže, koliki su tu snopovi. A ja gledam, mislim se, kaže, a njemu je ti žuriš di god? Kaže, zašto? Pa reko, pitam, reko, jesu žuriš? Pa kaže, nije, ne, žurim se. I reko, ajde, počeo je bacat. Reko, ajde, nemoj bacat, daj mi jedan najveći snop kojeg misliš, da ti izabereš. I reko, neće ja birat. Izabere on velik snop, jedan i bacio ga doli. Kad je bacio, ja uzo i sve skroz očistio. Kad se ja njega očistio, nijemo metlu. Reko, Đucka. Reko, evo, gušte, reko, evo ti Đucka. Nosi, ko ti zna toliko metala navijezat, nek ti veže, ja ne znam. Ja reko, ne znam. Ja reko, evo, gledaj koliko imaš metala, koliki su ti veliki snopovi. Da, da. Ti si nju puštio i ona se raširila i odšla u božitnu granu. I tamo nema uopšte u čega. I znači, baš ima, ona je sad spremna za tržište. Da, još nije. Još nije, jer tu treba je svezat. Manilom. Da, tu manilu, svežeš tu na nju manilu. Uh-huh. Ovaj dančo pokojni kudaš. Uh-huh. Znaš ga? Znam, Serenče. Da, on je tamo sa kod Antuna Antala, peko rakiju. Uh-huh. I on vidio, kaže, imam korova, vezat metlerku, donesi. A kaže, ja ne bi ja, kaže, ja bi da ti dođeš tu pa da povežeš. Reku, čuj, reku, ja to neću. Kaže, zašto? Reku, zato što ja kod kuće vežem metle, Eliko kod kuće veže metle i ovaj mi sa nama izvuko, veže metle i kuvam ručak, reko i to koji šta radim. A, pa kaže, nećeš kuvat, kaže, kako je? Anica. Anica je s ime. Kaže, pa kaže, tu ćeš kod nas isti, Anica će kuvat i tu ćeš isti. Reko, neću. I dok ti donesi kod mene. I reko, ja ću povijezat i kad povežem, ja ću ti javiti, to je to. Ah, neću, kaže, dođi ti, kaže, tu kod mene, neću. I onda tu, tamo vam on opet došao, da rede došao biciklom, ode, ajde, kaže, dođi pa mi poveži, kaže, te metle. Reko, hoću. A to je onda svakdje naš, a ja svežem metlu. Mm-hmm. I sad izašlo mi je, naprimjer, izašlo mi je 31 komad. Da. Znači, polak je moje, polak je njegovo. Ja sad onu jednu metlu, jer ja moram platiti po metle njemu, jer on mora platiti metlu, ja tu jednu metlu, evo, nosi sve. To je toliko je tebi, toliko je meni, damo i tu jednu metlu. Nosi je. I ja se mislim, računaš, ja znam šta je, da boji se da ću ga privariti. Kad poznam ga iz detinjstva i odim ja tam kod njih i vežem. Sve sam mu povezao ovde unutra, ono što sam ti kazao. Da. Ali nisam svezao ni jednu. Svezao sam je drotom tu, ali nisam svezao na ova dva mista, mm-hmm, da ne može ispasti. I kad god sam povezao, tako sam gledao da svežem jednako i ja moje oma na biciklu, pa nemoj, kaže, nosit, kaže, odnećeš, ne, reko, tvoje, šta ja znam, ću ja sutra doći ili neću. Nijednu, sve su mu poispadale napolje, sve. Čim počne mjesec, ona je ovdje svezana i kad počne mjesec, još ona rasuši i ona ispada napolje. I onda je Dared me vidio u selu, pa mi je kazao, ne, reko, Dančo, ja nisam privario nikog za jedan struk, a ne za jednu metlu. Pa nije ti reko privariti ni tebe. A reko, jesi vidio, reko da možeš privariti ko tebe, ja sam vezao metle, a reko tebe sam privario. Nemo što znaš. Ej, nisam radio, sam svašta, svašta. Koliko I, sam, koliko eto, sam to je to, a? To je to. Koliko sam rakije ispekao, znaš, nikom ništa nije naobilo. Bo čime fala?
Eto, hvala što ste nam pokazali, što ste pokazali vašim gledalcima. Da, da. Veliko hvala.